Evo da, to je bilo. To je bilo sramota. Sramota. Kako su mali okreće tako. Mi trojica majku ti je. Eba, daj, jasno. Dolazi vam padu. Iz prve, iz prve. Tako je. Hajde u kulo, nisam nešto. Ja sam u Vrbatnici bili, ja sam Somboru 56. gledao. 56. Gledao sam fazu jedinstvo. Onda je Vračak branio, Rada Čicigoj. Vračak, on je bio Albe Aral. Sve je letio i dugao. Adžija je nosio. Stalo, mačko na nosu, kod njega curila krv. Evo, a onda on dođe... A znaš zašto me curio? Znaš zašto? Odgledi dao. Ne znaš. Bio sam gdje. Znači? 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 Mi kontru. Pa kad zagrebemo, ti je ne odavno stigne. Sad kad mi kontru udarimo. Ajde, kreni! Hvati, gužve! Ajde! Šuti! E, to! Što ne ti to? E, pa lako tako, već! Pa nije on tako brz! Znači, nije ovaj brz.
Koji? Koji? Nema to. Nema. Zona je da je lopta. To kratka lopta. Kakvi su to pazovi? Nema, nema na kratke pazove do davanja, pa da kada da ga pustiš u forumu neko. Ovo je... Kusa, bacaš u bunke. U rupu. Ne, bez lopta. Četvorka. Evo šta sad on radi. Kapiten je to. Niti je kuku na gol, niti je nabacio. Ništa. Bacio te krokodi do njega. Ne znam, to ja ne znam s koje su koje gole. Ne, pa dobro, sad pričamo o igračima. Još je Dida malo bolje se kreće. Ko? Dina mi kreće. Pa dobro. Nemaju mi oni nešto su... Idi mali tu lopu, Karo! Ja sam mislio da će mnogo bolje biti. A sam došao, ostavio sam ručak na delni da bi došao da gledam kuda. To si da vrajske, si normalan. Čerka mi stavio rođen, pa mi sam to zakazao ručak. Čero, da si dao pola prije. Pa što je iskazao? Pa njega je za menu. Pa nije njega. Pa i ta igra centar. Imaš na adapteru. Imaš. Da. Pa obično antenu. Da, ali ima kaže sad ovi 5.500 koštaju. Imaš sve gleda. Ne, ne. A Juka! Sad sad sa njom. Evo ga! Evo ga! Šta? 5.500 uplata. Kaže ima 5.500 kupi staje adapter. Da? Ne, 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 ne,
ja ga zovem retriver. Da, ja imam ovaj običaj. A ja imam. Ima neki bolj. A ima bolje od petnih knjiga da kaže sve kanale. A to je kao na običnom tijegu. Na običnom? Da, da. Dobro, ima ja... Pa ne, pazi. Pa ti sad nemaš na retriveru, ti nemaš arenu. Ti na ovoj običnoj temi nemaš arenu. Evo ga. Imaš je, ali nemaš. Znaš, dalje. Vidiš koliko je očekao, koliko je očekao, da bi ušao u gol, ko sam nije ranije dao. Nema je osjećaj za prostor. Pa ne, on je sad tu došao, ne možeš dalje nego da, da mu podnete nogu i gotovo, da ne možeš dalje. Ušao je u gol gdje od tog ugla ne možeš vidjeti. Ajde, damo gol, damo gol! Ajde, Stanković te mirao zemljeće. Nauči Osima da igra fudbal. Stavio mu je teglo i drži glavu gore. Ono te promjeno da niti Mišu Smajlović. Tele. Da, jebi ga, je. Piše, piše! Ali to se bio najbolji. Evo piše. Tako. Evo! O, ruka! Jedna greška se mora ispraviti. Da, to treba znati. Ja sam imao u Radnička na Devčića, levo krilo. Strašan igra. I ustali iz mene 4 godine. Kad se zaredim najbrži po svetu. A ti znaš da ko daje gol? Kaže tamo. A ti si dao. 30 gola. Mislim, onog Zareta, Zarištu. Došao mi, tamo gdje je iz Crvenka. Igra ćeš libera. A što sam se naučio, kao Madina s Radišku, gledao sam kako radi je špic sa igračima. Na Acu Petakovića, to se utakmica sa Englezima. Tera 20 rugova trči, koji je dao 3 gola Englezima. A uvijek ovi naši redni ide podmoljni, da trenira i da protoče. Ja pitam Acu, on je bio direktor kluba u Kumanu, ja trebam. A ti sam ti rekao, matori, pusti me matori, svička. Kao mu rekao da umre. A ideš ide se tako. Da, uvijek da noga. Šta je bilo u stađionici 3-0 na puno vremena, Partizan, Radnički? Šta tamo traži? Da, sviška, ovo komad, daj i ti sjađimo daj. 5 komada, da, ovo si za maj. I uve stao. Šta će on tu, bre, neko da luta koji ti kure? Ovo skrnje šeće, da ima skrnje šeće, bo ne bi dao gol, a? Nemoj ti da potenjuješ skrnje šeće. Stvarno je dečko za utoru. Da smeta je. Ne prelopite, ne prelopite! Pa nema, te balavce dolaze. Tu je bjemu. Ovo je sad juče u protiv Zvezde kad sam gledaš. Ovo nema pojma šta ti je. Sve ti, dvoji ti je. Sve rekao za utoru. I ja stavo ispred lopte. I ovaj šutne u njega, i ovaj, da, a već imao žuti kao i ovaj damo sad žuti, drugi žuti, crveni napad. To je parko to, ja znam da tu ne, da to se ne daje ni opomno. Jer si tražio da se kogao nisi. Ja znam da se, on, kad oće onda mora da, o je mene, pa čekaj, pa mora to čovjek da dribla, da pokaže kako zna da dribla. Vidiš ti? Ti desetka loptu. Pa nema snage ni da prdne, kao da... E, vidi trener Venja. Ajde, Vlado, brže to, vreme ide. Neće li da se namete? A oni čekaju da baće auti da bi bez ovdje... Čekaju da ovaj uđe da da gol. Kad se svi nameste gol. Eno, Fidžo izašao je onaj, Fidžo. Ne izašao centar pol. A to sad ušao pravi, iz devetka sad ušao. Ajde, gotovi su. Ne, pa rati, ja ušla devetka. O, mamu je jem. Je. Kocka je druga, druga! To, Miko! Ej, nema mi, kako će si. Ovo mogu da vati to. Da, no šta ću? Ooo! Desna ruka!
4-3 poveo. Da, vlasno. Vidite po 4-3. Bravo. O, došli sem. O, jebem, jeb. Ne. E, to. Če, tako, vidim. Aj, golmane. Ajde, golmane, reče da. Pa nije dečko kriv kad ova lepo mu nije dao. Da, golman kriv. Pa je ono kriva. Ajde, ajde, ajde. Aj si, aj! Ruka! Ruka! Kome? Niče si rugo! Vidi, vidi, opet! O, jebate, bro! Penalti! Aj, što? Si paše, mili, brado, pa ti ne ide zapet, ide unutra, kod nas, u muru!
Opet. Pa umeš ti da tučeš dole, jebote. Po zemlji. Bolje si to lajku nadi, ništa više. Sva sreća što i oni loši. Jebe im je po... Spitorojku, nek šute po zemlji, bravo. Oni da nas probe taj kod ne znači nikom ništa, jebe. Nekad je Spitorojka bila... Vihaj, sad ne znam i da umeš, samo... Kaš, ojeva, unutra što spolnja ili spolnja. Oho. Ti vole, ja sad možda vidiš da se neko lepo udari. Ono nekada gokli tamo su radili. I vole i lepo udari. Ajde! Opet luka. Vidu, daj! Idi mali, idi mali, idi! Idi, idi, još, još, bija, bijaj! Nemoj. Pa nemoj put Fenta Forda, to da ono da radi, bote. Vlado, niko ne čuvaš! Pa nemoj, de, pa ovo neće se vratiti do 16-teta. Ne puštaj. Ajde, ajde, ajde. Nego može! Bravo! Mali, 16-teta. Ne, pa ti niti ideš pitu, bata! Ja ti špiti na žadništu! Vlado, Vlado, izađi! K'o ti dao devetku na našu zavlju? Jebeš tenta fora kad on je... Dođe, mali bre! Sedmice ne ulazi u špiti. Do! Bravo, mone! Bravo, mone! Samo mu cara izgubi, mu cara izgubi, šta je to bre? Zašto ne vičem? Nismo platili kartu, možda viču. Nismo platili kartu, nemoj da viču. Nismo platio kartu, niđo im ne možeš da viču. Nemoj da vas isteramo. Sad je ušao krame, jel? Če je igrat početka, dete? Vlazi sam mi kada. Vlazi sam mi kada. Vlazi će, ne. Ima ne! A to ja tešao... Još, još, još! On, ja ću u paru. Ne, ne iz. Da. Da, otaj se. Vidje mi. Dobar gol. Bi u gol, bre, povrot! Dobar, dobar, je najbolj. Da, najbolj. Da je bio na nama, je sve nas mi ne bilo gol. Ne možemo da golman odrani, ne možemo da tako. Da je golman, da su imali golman. Sad ti primiti gol, čekaj, polako sam. Mi nisu me voljni golman. Mi naučemo samo. Sad vidiš dok se pišto od dočepa neke i odi sam. Znači, ljubem ti Boga, pa gurni tom kore tebe što to je, jebote, bol, stara puta, ti strepa. A ti nije nis meto naučan, ne vidiš. Ti kako ga vidiš? Sve je moguće da baš toliko ne zna i jebeti su. Ovaj. Niko nije im da kad je krizao, nije kad si je slušao, nije. Ajde, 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 opet dvojka, jel? Nije šesti. Nije hija, nego je vrat. Nije prt, nego je bat. Moji volke mladi. Hajdemo! Pa šta radi? Sad je Dinamo krenuo malo na Giovanni. Odlično, čao. Ajde, ajde, ajde! Pretisti u rušima, sredi. Jesu. Jesu, jesu, ti si. Ajde, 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 bravo, vi. Evo, šut, evo, šut. Ljuljaj! Ljuljaj levo, pa desno, ajde! Nastavi! No nemoj zato jako, kuće lopta jebemo, nemamo više lopta. Da, on je napad, mi centar nismo prešli, pa da ste normalni brešli. Pa izaćte svi pre, primimo pet komada bre. Ne možemo da pređemo centar. Pa da igramo u gostima jebote go. Tu je rezultat.
Dobra, stigni je! Šta će onda vidjeti? Ne znam da provoci. Vidi. Ti se uzelo loptu, ma jedi, dao sam. Kako možeš tu da ti uzme loptu? Ajde ti mate kuška. Idu! A, gdje se kamo? Mirno, odloži pravo, ima burjaci. Nije tako jako, jebem joj, ja. Pa malo unutra više, ne napolje. Ne! Sada će on da vodi. Ruka! Ovaj za te goljevici. Ovaj opali to pokaže. Da. Ne možemo da se ljubim. A sve kako je ta sve tamo. Aj gure! Aj gure! Ode po našu kabinu. Izašao je napad. Ali izašao je napad. Ne, to bi niš ti stoji. Probaj preko ovdje. Ajde mi! Usad. Ej, Kovačić u manje, kuma si ubije. Usad je mi. Što sad ubije? Bravo! Unutra, Čiki! Šta vodi trojica, šta vodi trojica? Kako je odmislio je u Subotici, je okredao, a... Sigurnije! A taj se udio u Subotici. Hvala me rado, ja ne znam. Aj sad, sad mali, ajde! Beži devetka, beži devetka! Eto na ovdje lopta. Evo sad te dvojka da gavim, a pitem. Evo radi prozore, bok. Zapajte štetno. Ona radi, no i ovdje redu. A ovo svi redu. Aj sad, uraj! Sad si vas raširi. Unutar, Čiki! Druga! Druga! Deće, bre, deće, bre, zemljače, deće! Nije tamo gol, na pomoć. Pa ti ogradi se, malo pito, ali te ruše tu. A Mirna se je pao. Daj, mali, bre. To je, bre. Luka, bre! Ne deristam. Upsa. Da, ali neće dići. Ne Ne! Ajde, ajde! Evo, daćemo. Ajde! Nemoj. Sveće što ona izaš 17. Ne može da udavam dupe, dobro vam je dupe, petom u dupe. Da bega. Ošte ga, pa ne treba vas pet, kod njega jednog, a u kome mi da vam sve. Ko što te mora, ovo je mable tu, ne deša. Ne, nema vrlo. Idi bre, izađi. Evo, ovo je dobro što pao. Zašla!
kona. E, ovo sa ove strane mi ide. To je već bolja, ja? Da. Aj, ja kažem. Ide brada. Brada ide, ja? E, je to naš? Sve je ovo pažno. Ne, ja znam bradiće, ako da nije. Bravo, bravo! Ja! Ja! Ajde, Mare, ajde, nosi je! Nosi je! Ne! Što si pustio te falonije? Evo, kako? Dobro, mora, zadovoljno, dobro što to radi. Vrati, vrati! Ima je, onaj tamo, vidio, pravda, a i ovaj trp. Pravda. Ne, mislim, jedan i drugi su bili slobodni. Ali, ne pođe od njega! Može da dobije žuti, ima da dobije. Da, koliko je, izgleda punije malo, debelije malo, ali ide, ide kod majčića. Ajde! Ajde! Jače! Jače! Ajde, ajde, gledaj! Pa čuva rezultat, čekaj, hajde bre, rezultat se čuva. Mi vodimo. Sad dobit ćemo jedan bol. Igi sad, bre, Aco! Bolje jedan nego ne. A da. A opet, ipak... Sad ću ušao, bre! Pa šta da ne bude ništa? Vidi, vidi, vidi. Penal, Sikija, penal! Nido, ovo gleda. Kako vričeš, Nido? Kako si vičeo? Penal je treba da bude sudija. Kako si vičeo? Baš si vičeo. Ajde, gotovo je! Gotovo je. Kad je onaj ti kolo gore pije penal, Kolmanga je bio. Ajde, ajde, se, ajde! Jesi nekoga zapadio?
Dobro, dobro. Ma ništa. Ovo je četvorka, ovo. Da, četvorka bijela. Četvorka je sedmica. I sedmica. Oh, jebe, bjeloj materi. Šta si je? Ajde, malo da kažemo da je bilo. Dobro se kjeti, ima, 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 dobro. Ima sve. Jebe! Prvi put po pravilu gol. Koji gol za 90? Ja sam 10 minuta. Prvo. Bravo, Nemanja. Ajde, ajde. Rempovanje, evo kako kaže. Rempovanje. Biga, sad ću onda to uči levo. Leđa, leđa. Ovo je lepo gađuje. Rempovanje. Lepo gađuje. Ja sam lepo gađuje. Srpska liga. Srpska liga. To jebem te. Preko gola, ne? Bravo, majstori!
sve u pičku materiju. I jedne i druge. Lepo je ušao i moje izalete, tu koje... On je supletan ugao. No ne, ovo je udarac koja je tebio, to ne možeš da kažeš. Neko nešto tu ko golman ukrio. Ko te gola tu golman ukrio. Neće mi izgubiti, to smijete. Hajde crni! Jovo, zatvaraj kesu, jovo! A, bote, ne može onda se čuva i rezultat minut jedan, bote, jevo! O, sunce, pa sad ste tu 11 na liniju, brze izgubimo, pičkavu, majerinu! Bravo, golmane! Ajde, da vam pohvalim! Ajde, centa polu! Lacije, bre, Drino! Da, mamu! Jau! Jel da došli je dobro? Sad da ovaj skoči i trči. Sad se zajebaš, pa dobro mu i kad. Jebi! Pa udari, ja ne sam pasiraš. Ej, da vidim udarte prave. U zadnjih 10 minuta ješ najveći. Da, da. Najinteresantniji. Da. Pa di ćeš? Pa još dopadne još. Dobro je što ona viso pa nije ga prešla. Da, ovo je ne znam da pređemo. Sam si manj. Ajde, plavi, ajde! Halo, bre! Ajde, bre! Pa nema ništa se. Imaš dve kome uđe. Pero, će biti nešto da traje? Ne mogu da čuje Mio. Ovo si je dao mali. Evo je! Evo je! Vidu! Vidu! To je taj korak. To je taj korak. Pa stani pa je provucije dva koraka imaš. Sad nije bilo da kuće sveš. Sad je taj kuće. Kamera se gleda stvarno prvo polo vremena. Ovo pa prvo. Da se vrati korak unazad i da ide još. Tako je njim sad dao gol, jebi ga, isto tako. Kako kurec sad. Viš da mogu da trču, evo. Ništa radi, da. Sve nisam. Druga strana, bre! Neće, viš da neće, dakle, ajde. Ha! Viš da ono će sam dat gol. Smo davno vidu ovako. Ne. Ne, lako, lepo. Hajde, bravo! Ovako lepo za vas. Nemoc ti je, ovako lepo za vas. Ja mi pa ne znam gdje će. Znači, ali evo, znači, nešto, znači, ja prvo znam. Golmane, bez na gol, ovi će ti dat gol. Ste na ali šta ste znaj? Bravo. Jo. Ja. Dobro, dobro. Dobro, bio sudija.
Budite podavljeni, hvala vam na druženju, vidimo se.